U vrijeme čestih vibracija ugasi vibru i upali smirilicu. Jedinstveni rington nastao umirivanjem vibracija potresa. Preuzmi smirilicu i doniraj za potresom pogođena područja. Tako smiruješ sebe, a i okolinu. Više na cinipravustvar.hr. Ti povezuješ. A1. Razumijem te potpuno. Zadnje pitanje prije što pređemo na Q&A. Kako je biti poslovni partner sa Vasketom, s Kockom, kako ga ti zoveš? Kocka. Kocka ti je, znaš kakav ti je Kocka za saradnju? Kakav? A nema to, to ti je, s njim sve može. Ne znam sad, je li to što sam ja, pa on mene voli, ja njega, pa... Inače, kod njega nemaš ti... Našta Kocka zna savršeno, ono u što se on ne razumije, on se ne pleka u to, nikad. Nećeš ti nikad njega, on ima mišljenje, neće ga nametat, nikad nikome, i neće se praviti pametan. I on zna za stvari koje ne zna, šta ne zna, ali ono što zna, on izuva tu. On je tu dobar. Znači, i zato mi je sa njim lagano, ali tu ima nas, znaš, još tu je nama i u klub, moram to spomenuti, tu nam je i moj drug, on sad pravi, možda si vidio ovaj grappling turnir sad jedan, pa ćemo i Vaso da prenosimo ovaj, kao komentatori, Sub Hunters, ovaj, to je neki kao neka mala grappling liga, ovaj, ono, timski grappling fight je bio prvo, pa sad ima neki turnir u par kategorija, pa će biti veliki turnir u jednu dvoranu tu u Beograd, bit će to fino. Dejan Novićević, on je isto s nama, on je kao neka varijanta menadžera, on se snalazi tu, pomaže, ono, deki nama, on jiu-jitsu trenira i moram njega da spomenem, jer stvarno se cima oko nas, sa nama je ekipu i Igora si upoznao, Kobicu trener, tu je njegov asistent Žile, i njega si upoznao, onaj mali što je udarao lijevom rukom krušku. A, njega isto znam. Da. Dobro je udarao, iznenadio me za svoje gabarite koliko je jako udario. Iznenadio Živac, dobro udara. I s nama ti je Aleksandar Kukolj, naš olimpijski džudista, po meni najbolji džudista trenutno koga imamo. I tako, to je neka ekipa nekih ljudi, što bi ja rekao, maša koji neće svaki euro da labi u sebi u guzicu. A to je jako bitno, jer iskustvo te nauči kroz život i kroz da ljudi su suprotno od toga. Znaš, ljudi su drugačiji, ljudi bi sve za sebe. Ne može sve za sebe, majku mu jebem, pa ima i drugih gladnih, ima i drugih žednih, ima ono, znaš, neko isto se bori koji ti, ne treba biti životinja. Ali zato smo od takvih i pobjegli. Eto. Prijatelju, drago mi je da ti dobro ide. Volio bi jednom biti gost, to sam ti rekao, u tvojoj dvorani. Čisto doći malo i trenirati s vama. Ne mogu samo javno, ne u moju dvoranu, nego u moju kuću, i ođe, i u Tivati. Čim god doćeš, možeš da dođeš kod mene. To bi bilo lijepo i jedva čekam da se situacija... Imao sam plan, mislim, ovu ili sljedeću godinu, kad je to bio, prije jednu godinu i pol dana, plan, doduše sad mi se i beba rodila, pa ne znam, vidit ću šta će, to ću prolongirati, ali korona je uglavnom kumovala da to. Htio sam ići, recimo, kod Forgija tjedan dan u dvoranu, kod Ivana tjedan dan u dvoranu, kod vas, dečki. Znači, jednostavno otići u par dvorana, čisto trenirati stand-up i vidjeti kako to funkcionira, da se još bolje upoznam s nekim ljudima. To ću realizirati, evo, definitivno kod vas doći. Hitman, hvala ti na ovom prvom dijelu, da ne duljimo, jer smo stvarno, evo, zaružili smo, a rekao sam ti da je stiglo 200-tinjak pitanja ukupno, pa mislim da bi bilo korektno da i njima damo priliku našim gledateljima. Hvala što si mi pomogao, mislim da smo bili, ajmo, informativni, koliko toliko objektivni, koliko možemo biti i zanimljivi. Ja se nadam, eto, a i da nismo, opet ima ona opcija, znaš, klikneš nešto drugo, gledaš, brate, uživaš u životu.